prvo mene u Beravci. Beravčani bi rekli ne u Beravci, u Beravaca. Toliko mi je ladno da ne znamo ću vam izdivanit zbog čeg sam došla u Beravce. Vinčac nam je tema. A znate što je to? E pa, veže se ružmarin, piva se, lipa pisma i tako dalje i tako dalje. Beravčanke su spremne, sve to lijepo nam prikazati. To je divojka koja će se odmah nakon korizme udavati. Ma šta da vam kažem, vinčac vezan samo za Beravce. I još te zima. Beravačka, ružo, rekli bi ovdje. A? Tako je. Jesi odabrala pravog? Jesam. Sigurno? Mm. Je li sela srce moje? Nije sela. Ju, a što kažu Beravčani? Zadovoljni. Muški Beravčani, a? Koji su te gledili. To jel, me baš briga. Jel brišu suze? A? Mama briše suze. Mamo, Marice, a? Nemoj mi sad se tu, da plaćeš, jedna si čekala da se dite uda, jel da jesi? Ma kako nisi? Ma nisam. Pa svaka mater valjda voli da joj se čer uda. Pa volim, ali eto, moram po običaju da se reve, pa onda moram revat da ne bi me poslije ružili. Pa dobro, eto, priznala si. Da. Lepo čestita pa si. Ha? Pa jesam. Svi tu moj, ja lipo vani bila i izdivanila zašto sam došla. Đurđa nam se udaje, rekla sam poslije korizme. Đurđa će reći mami Marici s Bogom, ali ovdje u Beravaca ima jedan lipi, lipi običaj. Ja sad ne smijem, ja moram vama reći. Va, pokaži je kameram. Vas naša starija iz Beravaca. Rekla mi je, nemoj mi pričati lipo i tako kako ti sve negde i stavljaš. U nas Beravaca je lijepo. Tako je. I kako još? Vinčac, Beravci. Nisu Beravci, djevojka. Svijetlo. Tako, a ne, djevojke, Beravci. Tako ja divanim. Da, tako se ne divani u Beravci. Tako, ja vas moram naučiti po Beravačku. E tako, ni starija snaša se ne sprda. Ja se ne sprdam, ja sam samo rekla kako ne, je u Beravci. Ne sprda se ne sprda. Zanimljive su ove moje Beravčanke i ja ovako ništa ne zamiram, ne mogu divaniti po Beravački, ne mogu, mi govorimo lipo, a vi govorite lijepo, ali se razumijemo. To je naš Šokački, bio Beravački, bio Županjski i da ne nabrajamo, svako selo za sebe. E tako i u ovom selu nešto posebno, vinčac. Deda si, da sjedne. Da, sjedne. Evo ovako. U Beravci se sjedne. Dobro je. Hoće nam Marica izdivaniti ili vas naše Marica? E, neko ona pripovida. Ona je iz Beravaca, ja sam iz Sikerevaca. 30 godina sam tu sad u Beravcima. Možda nisam sve upatikala. Jesi vidio? Da. E, srce moje Marice. E, di ti se dite udaje? Pa eto u Gundince. Pa eto koji pa ti ima. Iz svog ja sela mi... vam, ona u drugo pa selo da. I to pa tako. Da. Pa tako to mora biti. Kad nađemo ono što nam pripada srcu koje priraste i...
Onda kažu da ovo viš vezanje ružmarina i ovaj vinčac jedino se veže za vaše selo, vam za Beravce. Da. U tvojim sekirincima to nema. Nije bilo. Pa mi smo se posle podne skupile par drugi, 5-6 i to smo zavezale, niti nas je ko vidio, niti nas je ko gledao, niti nas je ko ponudio, hoćemo i pojesti, hoćemo popiti, ni niš nego na brzinu to svezale i ostavile tako na senije u jednoj kartonskoj kutije. I dobro, ništa posebno nije bilo. E, sad ćemo mi lijepo reći svitu. Vidi li kva sam lijepo? Sad ćemo mi reći svitu, zašto vinčac i tako dalje. Evo, ova će nam Snaša to izdivaniti. U Beravcima se pravio vinčac. Uvijek su svatovi bili subotom. Petak na večer su se druge zvale, pravio se vinčac. Vezao se ružmarin. Nije bilo pantlike, vezalo se vunicom, skupile se druge. Vezalo se vunicom i pjevala se pjesma. Uh-huh. Taj ružmarin je morao biti na situ. Uh-huh. I sad je na situ. Uh-huh. Jedno sito koje se pokrije i okreni, to su stare bake vraćale da ne bi mlada se vratila. Bože prosti. Neka se pokrije. Aha. Vijenac je nije bio novi vijenac. Mi smo se tako nosile vijenac kad smo se udavale. Aha. I onda je poslije bila večera. Pjevalo se, veselilo se, druge znači, su se skupile. Znači, vinčac, to vinčac, je posebno da. Ovako jedan posebno, lijepi običaj od Beravci. Da. Je li tako, Beravaca? Beravaca, da. A mi ćemo rekao. Sad snimiti i pjesmu o tome vinčacu. Dobro, čekaj, malo snaži. Nećemo moja... brzo, ne brzo. Pa malo lakše, lakše. Da se sve fino svit pored mali ekrana ovako utupi u glavu. Kako si ti rekla, Marice? Nisam upatikala. Sve... Upatikala. Pa da upatika u glavu. Ja. E, da svi tu patika u glavu, sve vezano za vinčac. Da. E, tako. Mal vak, mal nak divani. E, ja ću sada fino otići malo do Vlade i do noni lipi. Djevojaka. Djevojaka, da. Vidi Snaša, ima tu i Snaša i djevojaka. Aj, kakve su ovi lipe. Vidi, ova Vlada. Snaša. Snaša, već si sam dala. Nije već, ima već. A ja? 12 godina. Srce moja, morat ću malo pojačati dioptriju. Pa ja sam mislila kako si ti tekst... Dobro, nije lipo da te pitam za godine, je li kod tebe bio vinčac? Je, bio je. Ja sam bila možda među zadnjima kod koje se pravio vinčac. Svaka ti čast što si držala do tradicije. Eto, ja volim ovako čut, rekla bi nas naša kako je to lijepo. Da. Đurđa ili Đurđica, kako? Đurđica. Veže se ružmarin. Koja je sad tvoja, jel da, ovako zadaća? Što ti moraš ovako tu sada? Samo šutiti gledat, ha? Pa ja moram pomoć vezati ružmarin. Dobro. Pit vino s njima, razbiti čašu na kraju. I tako, jel? Poželiti. I šta moraš još? Poželiti im istu sudbinu ko men, da se one dobro udaju. Gleda se udaju. Ha? Pa to je i udano i rastavito i udovica i svašta nešto. Šalim se. Evo ovako. Da bi mi ovo mogli sve lipo snimiti, ili kako bi Beravcima rekli, lijepo snimiti, naše drage članice Kuda su pristale pokazati ovaj običaj vezan za ovaj vinčac. Inače, je li tako Đuđice? Obično sjede djevojke, jer jako je bitno ovo što kad se pjeva na kraju ova pjesma i kad se razbija čaša i popije vino, što mlada, jel, buduća mlada, poručuje ostalima. Dakle, da i one se udaju kao i ona, jel tako? E sad, tamo je ove vladine grede. A? Kaže, ko babogredac. Baš ja. Ej, ko babogredac, jel da? Snašo? Ni u vas toga nema, vinčaca. Nema. A jel da je lijep običaj? Pa je lijepo. U Babinoj gredi nije bilo. Evo ovako. Kaže u Babinoj gredi, vas naša, kako ono imena? Ljubica. Ljubica. Kaže Ljubica, kod nas u Babinoj gredi idu cure na mamačku večer. Da. Jel da? Da. Jel kod tebe tako bilo? Idu, jesu. Iz Babinoj grede smo prikolicom dolazili u Beravce. Ti došao u Beravce na mamačku večer? Pa šta li ti je rekla? Traktorom iz prikolicom. Pa Ljubice. Pa šta je rekla svekrva kada si vidjela i kuvačice? A šta je rekla? Vidi šta je babogredaca. Jel rekla ja i sine kako si ti to vraga da umio dovesti u kuću? Nema da šta. Jel je? Je. Pa? Ja sam čula kaže Ljubica zovu vrag babogredski. Da. Jel je Ljubica? Je. To je samo svekrva nije tepa. Svekrva ti tepa, ha? Dobra.
E sad. Nije očekivala. Kaže ovako. Rekla nam Snaša da mora biti na situ. Evo ga sito. Zato da to su vraćale beravčanke. Sram vas bilo vraćale. Makar šta. Ali eto, bake virovale ako se stavi na sito, da mlada se neće vraćati. Bože prosti, nego da će doživjeti dug život sa svojim bačom, izrodi puno dice i sve što onako po pravilima je. Stavi se ružmarin, e sad me zanima, kak se veže? Kako ide pantika? Gor, dol, tri, no, četiri? Gore i dole, može i u sredine. E, a što, vežete koje ove, jel? Da. Od vunice? Veže se vunica, onda nije bilo pantlika. Dobro. To se vezalo vunicom. E sad doću ja do vas. E, onda to znači, to je starinski vunica, a danas sigurno ima, jel da? Da. Pantlika. Kako, koje? Cvjetovi, sad oni gotovi što se kupe. Moderno. A jel se taj vinčac u Beravcima, nešto mi reče ova draga mlada Snaša, kako ona bila posljednja koja je to pa radila? Ha? Među zadnjima. Među zadnjima. Još uvijek se to malo. Pa još rijetko, da. Ha? Hoćete vezat malo, da ja vidim kako vi to vežete. Daj da uzmite u ruke, pa kao vezite. Što sam došla? Pa došla sam da vidim kako radite. Ja ću divanit. Pomozi Bože i Slavonije, rakija je uvijek glavna. Ha? Otkud sad vino i vinčac u Beravci? Pa mi je mi ništa. To je samo u pjesmi. Samo u pjesmi, a znači to što je vino nije bitno. Eno, vam čuje nešto govori. Ali od nas, jel? Evo vam baka će kazati. Snaša, ajde kaže Snašo. Šta smo sad pričali? Zašto se pije vino rumeno? Tamo divani. Tamo? Vi tam. Tam. Zašto se pije vino tam, rumeno? Tam, gledaš je, i pjeva o vinu. Je, i pjeva o vinu i vino rumeno. Slavonija ima normalno rakiju i bijelo i crno vino. Ali crno vino je ipak nešto povezano uz narod. Mlada pije crveno vino, časti svoje druge. Znak da im djeca budu zdrava i crvena kao crveno vino. Aha, da ne bili žuti korakija, da, bolesni. Da. I bolesni, da, i bolesni. Kakav je prpošna ova Snaša, je širio ti.
O, neće se ljutit moja Anita. Ma neću, neću se ja ljutit. E sada, moramo i ovo izvaniti. Uvijek nastalo ovako svega. Mama Marica, vidi svašta je priredila. Je li naš Slavice Navičac uvijek ovako bio bogata trbesa i bogat stol? Da, od uvijek. Jel kažete vi stoli u trpezu? Senija. Pa on i jedno, ni drugo, ni treće. Beravci, Senija, Jekavica. Da. Hajde sad, divani. Reče oni, ajde prestani, nego pričaj običaj. Uvijek je bila bogata Senija. Kad se vinčac pravio, kad se znalo da se djevojka udaje, to se pravila i posebna i večera. Prvo za djevojku i za sve njezino društvo, onda se zvo cili komšiluk, sva rodbina i bliža i dalja, pravila se fina, bogata večera, da bi svi imali eto uspomenu, sjećanje na taj vinčac, da bi svi mladoj poželjeli sreću. Znači, vinčac, bome se stvarno, ovako moram vam reći, lijep običaj, jako lijep, nisam čula da se u drugim selima tako stvarno radi, rekli ste mi, ja to poštujem. Znači, evo, u Beravcima se jako držalo do toga kad se vezao ružmarin, oni to zovu vinčac, jer kad bi se svezao ružmarin i sve pripremilo, pa naravno, radilo se u petak, divojka ili djevojka, kako bi oni rekli, sutra odlazi, napušta kuću. Tim činom, oni su na neki način se htjeli pozdraviti sa svojom mladom koja odlazi, možda u svoje selo, se udaje ili u neko drugo, nije bitno, ali to je bio znak da se njoj poželi sva sreća i evo, to sito se okrene, da joj se na taj način poželi dug, sretan život i tako dalje. Jel se mlada ovako lipo spremi, kao što je se Đorđica? Ha? Ti imaš na sebi sve ono što je, tako? Što djevojka treba imati za vinčac. Za vinčac, jel? I ovako ti kosu urede, fino, ha? Tako. E, a daj mi ono tamo, ono, to je krunica, jel tako? Vijenac. Vijenac. A di to, di to ide onda, Đuđice? Da, ovako, kako, aj pokaži. Tako, da. I tako onda ti, ovaj, ideš u crkvu i pred svoga dragoga, i, jel da? Da. Taj vijenac je uvijek morala imati djevojka u Beravci ili bi se posuđivo ili kako je to išlo, nekad nije baš svako bilo novaca. Svako je imao svoj, za uspomen ostane. Aha. Mi šopice koje smo bile, svaka svoje imala, to je od ove snaše. Od koje snaše? Od Slavice. Od Slavice. E, a da vas pitam. Ja sam moj poderala. E, to sam htjela čuti. Ja sam moj poderala. Jel si se toliko naljutila na baču da si ga potrgala, ha? Jel nisam na baču, nego sama na sebe. Oj, je sam. Zato što sam se udala, što nisam bila djevojka još. A baću volila pa morala otići. Za drugoga? Nije daleko, nije ne, daleko. Za drugoga. Nego za njega. A ona se udala iz sela u selo, odšla. A ja sam 40 kuća od kuće. Pa znam. Pa će si znala još ovako malo. Pa šta, šta si potrgala ako si ga volila? Pa išla si za ono koga voliš. Evo, nisam ga sačuvala. Eto ti svašta, neka čuje. Ona je se požurila u dar. Da, požurila se u dar. Jako lijep običaj, moram priznat. Snašo? Mm. Je li kod tebe bio? Je. E, ajde, daj se malo prisjeti. Jel te lako? Aj, dugo je već. Pa šta ima veze? Ma nemoj mi to reći da je dugo. Nego, jel te lako vatala tuga kad su se svi okupili? Je, žao mi je bilo moji druga što oni ostaju poslije mene još. Ali one su se udale isto. Pa znam. Pa ja ne mogu vjerovati, pa volno si jedna čekaš da odeš. Pa jesu. Drago, udagalja, jesu. Sam ti život. Kako je to, šta ću biti divojka ili kako ga volim, pa brate jedna čekam da idem. Moram mami polagati, dadi računure. Di si bila, tako ne valja da ideš po selu, moraš na misu, vač onako. Je li tako? Promijeniš glazbu, onda moraš slušati čovjeka. Pa bolje čovjeka slušati gotovo. Onda slušaš njega, moraš i njegovi mami i dadi polagati. Ma da, svašta. A danas po novom ne mora slušati. Niko nikog danas, danas ne sluša i ne čuje, svi tvrdi na ušima. Koža ti je, ali ge čovjek tuca, tut koža puca. Kako si rekla, znaš, o? Ge mama bije, tut koža ti je, ali ge čovjek tuca, tut koža puca. Uf, majko moja. Neće to ona zapamtiti. E sad, kakav si ti, Marica, fino si odgojila dite svoje.
Džavojka ti fina, kaka je tiha, hoš takav biti u braku? Evo to sam. To sam. Ti, Babogrecki, vraža se javi. Ti, vraža, Babogrecki, se der javi. I samo još, ajde da i ovo prikažemo, znaš. A samo nju nisam ništa upitala, a sve druge jesam. Jel, kod tebe isto bio vinčac? Nije, kod mene je bilo moderno. Eto, škucam te pitala. Ja mislim da svi oni koji su, jel da, to kažu ovaj, ko drži do tradicije, do Berovačkoga, koje njega bilo je, dobro, svako ima svoje razloge, ali evo, ovo je nešto što je ovako specifično. Ali ima u Beravcima još jedan običaj, a to oni nešto zovu Beriša ili Bariša. Bariša. Ali o tome nekom drugom zgodom. Nego. Kolači su na seniji, ali šta se još spravljalo? Jel, znaš šta je u tebe bilo? Kod mene su bili kolači i torta. Svekar vam je poslala tortu, tu tortu se dijelilo mojim kolegom, prijateljicama. Kad su krenule kući, da svaka je dobila koma torte, jedno, dva kolača i to je bilo pozdrav sam. Kolegicom zavljaju. A jel inače svekrva pošalja? To je običaj. Meni je poslala. Moja poslala veliku tortu, da. Tako da se ona podijela koliko sam imala kolegica. Svaka je dobila komad torte, dva, tri kolača i čaša vina i pozdravila se sa mnom i sa mojim bratom ili bratićem. Eto vidiš. A kad ti svekrva ne pošalje tortu, to ti je jasan znak. Ali ja mislim da valjda je svaka pametna da pošalja, a nek misliš kao ona. Eta, ide na momačku večer. Znači, ona koja ne pošalje to, ona mora se večer. Tako čuva ide na momačku večer. Da, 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 ko ja. Drag Babogrecki, opet ću ponoviti, u Babogredaca je sve drugačije. E, a jel vi imate crviće pa da stavljate onu u supu? Da, da, da. Da, da, da. Da, da. Dobro, znam. Babogreci. Pa dobro, ima, ja sam i 30 godina. Imaju berat na brdo. Kod vas je na brdo, pa u Strizivojni je na brdo i tak dalje. U ovdje crvići, kaže, to su onako posebno tijesto. To ide samo, kaže, kad je ovako svečano i to. Đurđa moja, sad ti trebaš nama, zašto se zove Vinčeška? Sa Vinčac. Ja sam jedno 100 puta ovo ponovila i pogriješila. Aj, nema veze. Zašto se to zove? E, sad ćete vidjeti. Kako se uzme vino, kako to mlada, jel tako, sipa čašu i kako to izgleda do kraja. Ha? Hoćemo pokazati? Ajde, pa doj što si se... Ona ništa slaže. Ona ko kad nije moja kći. Svila ti Marice. Ali kad bude imala godina ko ja, bit će sigurno tako. Ma da, stisloju ja, sutra mora ići. Sutra mora ići. Crno vino se sipa u čašu. Jel tako? Tako je. I šta sad? Ajmo. I sad moje drugi piju. Još uspješna si Ursula pola čaše, šta će ti pola? Ono, vidi šta ima. Ono, dobro. Nemamo svako ni pomalo. Evo, sad ćemo vidjeti zašto vinčac. Povezali smo ruzmarin, on stoji tu, evo, novom okrenutom situ. Mlada buduća, evo, su kao se petkom veže, sutra se udaje, subotom. Sipa se crno vino u čašu. Ajde sad da vidimo sve do kraja. Ajde da se ja maknem. Ajde da vidim. Ajde, dušo. Drage druge moje, što mene snašlo, vas ne zaobišlo. Popotegni bolje, šta si tako malo, bojiš se. Ja tu zadnja potegnu. Mama je tu. Jel sad ta čaša mora kod svakog doći? Da, da, da. I svi tako, jel da, popijete pomalo? Da, popije pomalo. A neko je puno. Neko će morat puno popiti. Ana. I? Pa da malo nju. Te malo ponudijate. Oslobode. Snaša mora, kaže, čaša koja je kod zadnje dođe, ona mora do kraja ispiti, jel da. Tako? Da bude tako sreće. Odjedno. Ajde, ajde, neće ništa biti, to je. I šta sad? I sada mlada mora baciti čašu koja se mora razbiti. Ajmo. Biće sreće, biće sreće. Nema veze što se ona nije razbila. Kažu treba se razbiti, ali dobro, nema veze. Đurđa je onako jedno nježno stvorenje. I se sada na kraju pjeva
pjesma. Pjeva se, čim se razbije čaša, pjeva se pjesma. Ajmo, zapjevajte, nek se čuje da se Đuđal daje. Da je ovdje bilo sve vezano uz vinčac. Ajmo Đuđa, zapjevajte. Kaži nama naša drugarice, kaži nama naša drugarice, jel ti žao tvoje pletenice, jel ti žao tvoje pletenice, žao. Ma nije žao. Ma ja da. Pa mi se stisnilo. Ma imam sad svatove prvog, šestog od druge kćeri, pa mi se stisnilo. A te ti se znaš o malo napijaće to. Ajde, daj, ostaj. Ajde, slušaj sad. Nemoj glumit. Bari! Barice! Neka! Ja glumim, ali sad ne glumim. Sad mi se ovako... Stvarno. Ima sad za njelo. Ajoj! Ajde, bez proteraj. Ajde, onda će mi tak ne ima proći. Aha. Živa ti meni zdrava bila, pogledaj tamo, neka u mene, vaš. Aha, da. Dobro. Da. Eto. Ne smijem reći. Kad sam rekla Marici, gledaj tamo iza kamere u nogu, ona je rekla nešto. Marice moja, želim ti da mi budeš nasmijana toga dana kad ti Đuđicu budu vodili iz tvojih dvora. Pa valjda hoću. I hoćeš. Valjda hoću. Svaka majka je sretna koja to dočeka, pa i ti budi moja Marice. Hoću. Srce veliko. Dite našlo ono koga voli. Jesi li Đuđic? Jesam. Ma da. Pa kućeš veće sreće. Staže moje izberavci i ti vraže babubicu. Pa sama si rekla da tako zovu. Meni si draga, ja sam to sam prihvatila šalu. Veliko vam hvala što ste nam ovo prikazali. Doću ja ponovo u vaše selo pa ćemo u Bariši. Može? Može. A to je, kaže, isto nešto vezano za svatove. Jako zanimljivo. Ha? Da. Jel može? Može. Može. Kaže u Beravci svega zanimljivog, ima razni običaja, a Beravčani drže do svog, pa im nije teško ovako se buć, sjest za siniju i prikazat nam kao što su prikazali vam ovo vinčice. I onda će sad opet svi reći kak ja sam bila. Pa kad ti si najpametnija i ti sve... Ma vražu mater sam najpametnija, nego eto, ne možeš me zaustaviti. Dobro, mora neko, pa viš da smo mi nekako imamo i tremu i nešto mi se i ruke smrzle. A inače me uvijek vrućina i eto, pa moraš onda ti da koće. Ej, znaš o? E sad tebe što god pita. On je da mene pita. I ovu s našom kondolizam. Ura smo sve pričali. S našom moja i smo sve rekli što smo trebali. Ha, mislim. Ha? Ej. Zbog čega smo došli. Jesu me dobro obukli? Ne. Ne! Ma nisam ja kriva. Vi niste htjeli obući. Dobro je, dobro je, dobro je. Izgubila krila usputne. Sad da ona peču, neću više ništa. Znala sam, ova će sad početi po meni. I opet isti kaže se tako, neka se ševako. Hvala vam, meni je bilo lipo u Beravci. Nadam se i vama pred malim ekranima. Upoznali smo vas s jednim lijepim beravačkim običajem koji se zove vinčac. Bravo. I ne znam odakle ćemo vam sad javiti sljedeći put. Onda iz Donje Andrijevaca, Strizivojne nestao.